Ovo je konferencija Zelene stranke, sazvana pre svega iz razloga podnošenja prvi put krivične prijave protiv investitora za izgradnju male hidro ili elektrane. Pre toga ja ću da kažem da imam čast i zadovoljstvo da prvi put u ovom domu konferenciju drže dva poslanika Zelene stranke, pored mene Aleksandra Čabraja, koja je od pre 4 nedelje poslanica Zelene stranke. I ja mogu da izrazim zadovoljstvo i zahvalim se Aleksandri što je prepoznala Zelenu stranku kao stranku njene političke budućnosti. I moram da kažem da za one koji ne znaju, ovde nije bilo trgovine, nema se čime trgovati. Mi smo dogovorili jednu zajedničku viziju Srbije i zajedničku viziju politike. Hvala još jednom, Aleksandru. Ono što je danas glavna tema jeste podnošenje krivične prijave protiv investitora male hidroelektrane Zvonce na Rakitskoj reci i prijave za privredni prestup protiv izvođača radova. Te prijave je Zelena stranka juče podnela i mi očekujemo da tužilaštvo reaguje vrlo brzo, pratit ćemo to. Osnov za obe ove prijave postoji. Uništenje prirode, uništenje životne sredine i niz mera koje smo precizno naveli u ovoj prijavi, tako da ćete o tome, ako vas interesuje, dobiti posebno naše prijave koje smo podneli. Molim Aleksandru sada. Da. Hvala. Ja bih se zahvalila Goran još jednom na ovoj lepoj najavi i da kažem i da se zahvaljujem i Zelenoj stranci na hrabrosti da me prime zbog toga što je poznato da ja mislim svojom glavom da nisam partijski vojnik i da nisam poslušnik i tako ću se ponašati i nadalje, u to možete biti sigurni. Mi smo dakle podneli krivične prijave, nismo mogli više da ostanemo na tome da samo upiremo prstom, da se čudimo i divimo šta neko radi i smatramo da je krajnje vreme da neko zaista nešto konkretno preduzme u vezi sa svim ovim problemima koji su nam svakodnevno ovde na dnevnom redu, kao što su ove izgradnje mini hidroelektrana, kao što je u ostalom i seča drveća u vezi sa kojom je, Goran možda prepustio da kaže, smo tražili pristup javnim informacijama i potrudit ćemo se da i tu preduzmemo sve što je moguće, dakle, pre svega da ustanovimo zbog čega se toliko drveće seče i da vidimo da li je to opravdano ili ne, neko će to morati da kaže, jer jednostavno, kako rekoh, ne možemo više dozvolimo, ovo više nije samo uništavanje države, sad nam već bukvalno uništavaju i zemlju. Iskoristila bih takođe ovu priliku da se osvrnem na ovu današnju sednicu u svetlu bojkota i svega onoga što je bilo tema već nekoliko poslednjih meseci, možemo da kažemo čak već i pola godine, dakle sećam se dobro kako je sve počelo, a i pre toga moram da podsjetim one, ako se slučajno ne sećaju, da sam ja zaista od samog početka svog rada ovde u Skupštini svaki put primetila, a to je nažalost bilo veoma često, kada su sednice zakazivane ne po propisu, onako kako treba da budu zakazane, dakle 7 dana ranije, već kada su zakazivane ovako po hitnom postupku, po mom mišljenju bez ikakve potrebe, i čovek bi prosto očekivao da će u ovoj situaciji, kada se možda očekuje i kada razmišljaju neki o tome trebali ili ne treba prekidati bojkot, trebali se vraćati na zasedanja, dakle, ja samo mogu da vam kažem da ćemo mi tu odluku doneti apsolutno samostalno i da nam niko neće u tom pogledu naređivati, ali kako rekoh, moglo bi se očekivati da se u takvoj situaciji i vladajuća većina potrudi da barem zakaže sednicu onako što se kaže kako Bog zapoveda, na vreme, da se ta sednica zakaže ranije, da se materijali dostave na vreme, i da jednostavno u sali imamo jednu situaciju koja neće služiti samo međusobnom prepucavanju i onome čemu je inače već služila, razno raznim, kako smo ih mi nazvali, bravo amandmanima i slično, već će zaista služiti pravoj raspravi i tome da možemo o nečemu zaista demokratski da razgovaramo. Eto, to bi bila naša preporuka za sada. Hvala vam.
Ja bih samo još jednu stvar iskoristio da najavim formiranje verovatno uskoro jednog novog poslaničkog kluba. Aleksandra i ja na tome radimo već izvesno vreme. To će naravno biti klub od poslanika koji su trenutno samostalni poslanici u ovom sazivu. Status tog kluba i odnos prema bojkotu ja ne mogu da prejudiciram. Moj lični stav je da nema razloga da ne budemo na sednicama i da ne pokušamo na taj način da pomognemo da se postojeći zakoni poprave i donesemo neke nove. Ali Aleksandra misli nešto drugačije, ali u duhu demokratije koju negujemo u Zelenoj stranci i demokratije za koju verujemo da ovo društvo zaslužuje, mi ćemo sa budućim kolegama u poslaničkom klubu dogovoriti naš stav oko toga. Hvala.